E pa, nakon što smo učili smokove na T strani miraža, vreme je da pređemo na CT. Danas učimo najbolje smokove na CT strani koje možete da iskoristite u CS2 i naravno da vam pomogne malo da se rankapujete kada izđe official verzija ili čisto da imate na umu, sejvujte video i šta god. Vi ukoliko ste novi, like, subscribe, obavezno napišite nešto u komentaru i tako to, znate već kako ide. A mi pre toga da se zahvalimo sponzoru današnjih videa. Da li ste ikada možda htjeli da imate ovaj skin? Ili možda čak ovaj? E pa, uz pomoć Hellcase-a ovi skinovi upravo mogu biti tvoji. Sve što treba da uradite jeste da uđete na link koji imate u opisu klipa, to je hellcase.rema. S pomoć mog koda dobijete 0,7 centi da otvarate neke kutije kao i 10% depozit bonusa. Ali čekaj, to nije sve. Možete da otvarate kutije, možete da radite case battle-ove, možete da upgradeujete svoje skinove, znači možete sve živo da radite na ovom sajtu. Također, svakog meseca zajedno sa Hellcase-om radimo giveaway koji trenutno tamo od 100 do 150 dolara samo za vas. Tako da svakog meseca možete osvojiti nož ili neke dobre rukavice. Tako da brzo u opis kliknite na link Hellcase-rema i nadam se da ćete usjeti nešto dobro. Hvala puno Hellcase-u što su sponzorisali ovaj video, a mi možemo da krenemo. Hvala Hellcase-u što sponzorisali ovaj video, a mi ajmo direktno da vidimo šta nas to očekuje na Mirage. Evo ga. E, sad smo spremni. Uzmemo našu A1, S, može M4, A4, šta god. Šta god može, brate. I refund, sve imaš, sve opcije su ti dali. E pa da vidimo, smoke za rampu je praktično isti kao u CSGO. Dođite ovde u ropsa, nišanite ovde, levi klik samo, pustite i taj smoke pada perfektno. I još naravno, bolje opcije je to što je sad u CS2, nema gapa nigde. Možete dođite da spamujete smoke, nećete vidjeti ništa, možda nešto malo, ali sve o svemu. Perfektan smoke za ramp. Isto to možete da uradite odavde, znači dođite ovde, nišanite, da kažemo, između ove dve i, ajde kažemo, negde ovde. Imate i kamericu dole da vidite šta se tu dešava. Taj smoke pada malo dublje, ali svakako još jednom je perfektan za ramp. E sad, ono što je najveće pitanje je da li ovaj smoke više za konektor radi i odgovor je naravno ne. Tako da ovaj smoke će popuniti celu rupu ovde. Pažljivo treba da se koristi, mogu sad, igrači ne moraju ni da smokuju top con kako hoće da trče short, nego smokuju bottom con i samo rašuju short, što je malo zeznuto, ali naravno uvek postoji, jel te, opcija nade-a, pa da se taj nade skloni, da se nađe neki frag i sve to. Iz prozora onaj one way više ne radi, mislim da to, evo, pokazat ću vam, ali nije ko da moram to da pokrijem, jer sve u svemu možete vi da čučite ovde i da spamujete u smoke, ali jednostavno nećete vidjeti ništa, možda pomalo nekad, kao što ste vidjeli i sami, ali to je maltene to, tako da taj one way više ne radi, nego samo odmažete sebi. Ukoliko želite da smokujete rampu, a ovde u džungli ste, možete da uradite na sljedeći način, znači dođete ovde, maltene, da kažemo, gledate ovaj slomljeni zid i dignete ovde negde nišan, mislim, možete... Sve u svemu imate ovu kamericu pa možete i da vidite, ali ajde recimo i na pola ovog zida i da dinete ovde između ova dva kabla, kao što vidite dole na kamerici, taj smoke će upasti malo dublje, ali sve u svemu bit će perfektan, jel te? Jer nema gapa, nema ništa, perfektno smokuje rampu, dozvoljava vašem igraču možda da dođe tu ispred rampe da malo igra, da malo gleda kuću, pokušava pikuje i sve to. Dosta će pomoći ova kamerica, kao što vidite, koja se nalazi ispod mene, za vežbanje smokova, jel te? Mislim, jeste uvek lakše da se ogleda klip, slažem se, ali mislim da će svakako dosta da pomogne i to što možete da vidite gde će taj smok da padne. Što se tiče execute sajta, kad to rade te igrače, vi dalje možete da spustite smok tu, da igrate iza smoka, da pokušate, jel te, da se popnete ovde, pokušate da tražite neki frag. Možete malo da vidite tu, ali naravno čim vi krenete da pucate kroz to, vidjet će i oni vas. Tako da, ako ništa drugo, može da vam iskoristi da eto se sakrijete ovdje iza smoka, da pokušate da nađete neki frag, možete da se okrenete bez da brinete da će vas ubiti igrači koji krosuju ovdje. Što se tiče ovog smoka ovdje, nisam testirao da li radi, ali sad ćemo zajedno. To je bio smoke za B kuću. Testirat ćemo sad da vidimo da li će upasti tamo gdje treba da upadne. Bacili smo i izgleda da neće. Izgleda da će udariti ovde.
Da. Smokovi se sad ne odbijaju toliko kao ranije, ali pokušat ćemo opet dok ga ne nađemo. Pa nakon bacanja jedno 5 minuta ovog smoka, odlučio sam da ne vredi jer ne radi. Pokušat ćemo onaj drugi koji je bio odavde da se zatrčiš i da samo odradiš jump throw. Da vidimo da li taj radi. Rekao bih da ne. Rekao bih da definitivno ne radi ovo. Da smokujete bekuću malo je drugačije nego ranije, nije ovde ono bilo na senku, nego sad morate da spustite, kao što vidite, dole nišan ovde negde. Znači, bukvalno gde se ovo kao presijava i bacite na levi klik i taj smok se odbija i perfektno smokuje kuću B. Tako da nije baš isto kao u CSGO, ali definitivno sličan line-up sve o svemu. Da smokujete duže kuću B, možete da stavite nišan ovde, tako je bilo u CSGO, znači dođete ovde, se nabijete, stavite ovde nišan, bacite na levi klik, taj smok se odbija od klime, kao što vidite, i smokovat će tamo duboko B kuću, vi dalje naravno možete da bacite svoj moli i onda da bušite ukoliko mislite da je neko prišao ovde, ali sve u svemu smoke i dalje radi. Što se tiče smoka za short, da se odbije ovde, da se igra iza njega, to i dalje je definitivno moguće. Kao što vidite, možete da iznenadite igrače koji šire mid, da pikujete. Naravno, nije isto, s obzirom da će vas igrači čim krenete da pucate videti ovde na kraju smoka, ali možete da nađete jedan frag i da se vratite u smoke, što je i dalje veoma, veoma lagano da se uradi. Što se tiče 1v-a, mislim, ne moram da vam pričam, ali to definitivno ne radi više. Mislim, možete vi da stojite ovde ovako, ali i dalje ćete biti definitivno vidljivi, mnogo više nego što je to bio slučaj u CSGO, tako da ono, možete da se iskoristi, ali s obzirom da sad kad bacite ovaj smoke, gledajte gde odmah se javlja smoke. Kao što sam rekao, ako bacite taj one way, recimo gde god da padne, da li tu nebitno, on će da dođe ovde gore i već ćete vidjeti koji su znao, e, okej, neko je u underu, nije kao CSGO smoke da bude onako dosta niži i da se ne širi ovako visoko, tako da ovaj one way više, da kažemo, jednostavno nije toliko useful. Po meni ovo je neki nerf za CT stranu što se smokova tiče, dosta više pomaže terorima, ali naravno i dalje se ne zna kako će sve da funkcioniše kad izađe full igrica. Ja se iskreno nadam da će sve da bude izbalansirano i kako treba, jer mislim da je igrica mnogo bolje radi od CSGO što se tiče pucanja. Možda kretnja nije baš tu kako treba, ali što se tiče pucanja definitivno jedna od, da kažemo, prijatnijih stvari što se tiče CS dvojke, ali sve u svemu vidjet ćemo. Nadam se da ste naučili neke nove smokove, da ste skapirali kako se i šta radi i eto da napredujete u CS dvojci, s obzirom da više CSGO neće postojati. Vama hvala puno što ste gledali ovaj klip, nadam se da ste uživali, da ste naučili nešto novo, vi kao što znate nastavite da ste moje, nešto da ste neče, samo da ste da pravi.